Jedina najava mere koja će imati veliki uticaj znači na smanjenje rashoda države jeste najava da će, ako smo dobro razumeli, 50.000 zaposlenih u javnom sektoru, i to konkretno u javnim preduzećima, dobiti socijalni program kako bi našli zaposlenje odgovarajuće na drugom mestu gde postoji radno mesto za njih ili na neki drugi način napravili tu socijalnu tranziciju, mada naravno svi znamo da u ovoj sadašnjoj situaciji visoke nezaposlenosti da je velika verovatnoća da će veliki broj njih u stvari postati nezaposlen. Ali ono što je sada na neki način mnogo iskrenije, a to je da ćemo mi priznati da ti ljudi nemaju adekvatno radno mesto i da treba organizovati socijalni program za njih, a ne da ih držimo na radnom mestu gde oni nemaju šta da rade. Tako da je to mnogo iskreniji pristup i zdraviji se ukupno za našu privredu. I vrlo je verovatno da ako neki od njih ostanu bez radnog mesta, će neki možda i razmisliti o preduzetništvu ili da nešto urade, što sada sigurno nije slučaj. Da li će to biti, ne znamo, treba da postoji značajan politički konsenzus da se prihvati da to bude 50.000 ljudi. I ono što je jednako važno, to je pitanje koji su to ljudi. Ono što je najvažnije sada jeste da se uradi funkcionalna analiza kako bi ona nepotrebna radna mesta bila ukinuta, a ne da izgubimo 50.000 korisnih radnika, a da nam ostanu neki koji nemaju kvalifikacije i koji će manje efikasno da rade posao u odnosu na one koji će dobiti otpremninu.